Radnički u nedelju dočekuje ekipu Pčinje iz Trgovišta, ali je svima u taboru belih još uvek u mislima poraz iz Popovca. Ne zbog poraza, nego zbog načina na koji je doživljen. Teško je pričati o fudbalu pored mnogo nefudbalskih stvari. Smo imali jednu želju, jednu ambiciju, jednu strast između nas svih i želje tih momaka da napreduju, da završimo sezonu na prvom mestu. Kako sad stvari stoje, nemoguća misija, ali ćemo da probamo sve što je do nas da ostvarimo sve tri pobede. Znači, žao mi je pre svega što su ovi momci došli i doveli sebe u situaciju da budu šampioni, što sam ja im rekao i posle utakmice tamo da to za mene jesu, ali nažalost kada se neko onako, kad nešto neko otme i kad nešto se ne graniči sa nečim sportskim, onda ste tu nemoćni. Radnički ima mlad tim, većina su još uvek dečaci. Teško ih je vratiti na psihološkom planu posle ovakve nepravde. Nema nikakve reakcije, nema ničega, sve je to super, idemo dalje. Život teče dalje, kako se kaže, i onda vidite da ste onako neka borba Don Kihotovska koja nema nikakvog smisla niti bilo čega, ispadnete budala u nekim svojim razmišljenjima i onda tako to pustite, verovatno to će da se zaboravi sutra i da idemo dalje. Ali, kažem, žao mi je, kažem, pre svega tih momaka koji su zaslužili mnogo, mnogo više u nekim uslovima koji se graniče sa sportom, mi bismo verovatno davno već bili prvaci, ali pošto to nije tako, idemo da odigramo ovo sve maksimalno pošteno, ja sam im to rekao, teško ih je vratiti pre svega psihološki, to je onako borba, jer znate kad uđete u slučajnicu i vidite jedno razočarenje kad se igrač razočara u 20 godina i kad vidi da trenira, a da se to neadekvatno nagrađuje, a daje sve od sebe, to je onako bolno. Poraz protiv budućnosti najteže je pao mladim igračima. Osećanja su im bila pomešana posle reči trenera. Učinit će sve da do kraja ostvare tri pobede. Bile su pomešane emocije. I zbog takve utakmice što je bilo, smo svi nekako bili izgubljeni, jer da se borimo za nešto godinu dana i da se tako upropasti, a ponovo kad je šef rekao te reči, mislim da su svima značile. Posle utakmice šef nam je rekao da moramo sve da odigramo do kraja maksimalno, da šta je bilo u Popovcu to smo već zaboravili i spremamo se sad za Pčinju, koja gostuje, mi igramo 100%, ćemo igrati svaku utakmicu do kraja. Ostale su tri utakmice do kraja, mi idemo u svaku sledeću utakmicu idemo maksimalno, na tri pobede, da uradimo sve što je u našim rukama i da se nadamo da ćemo ipak na kraju sezone završiti prvi. Radimo sve to i zbog sebe, ali naravno i zbog kluba, da održimo taj ugled koji godinama traje u srpskom fudbalu i da vratimo klub gde mu je mesto. Meč u nedelju zbog parnih kartona propustiće Ristov i Aleksa Kostić Milutinovića zbog povreda Petrov i Kamenović. Bez obzira na to, Beli najavljuju pobedu. Utakmica Radnički Pčinja igra se na gradskom stadionu u Pirotu u nedelju od 17:30.